Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal Male brze kuhinjice u još jedan novi video. Danas ću za vas da pripremam najsočniji kolač koji se ne peče. Izuzetno je ukusan i lep i nadam se da će vam se dopasti. Kao što vidite, ovo je materijal koji ćemo koristiti, tako da zaista nije potrebno puno materijala za ovaj fantastičan kolač i lepi recept. Pre nego što počnemo, želim svima da se zahvalim na gledanju, želim sve da vas pozdravim, želim da se zahvalim i vama koji ste zapratili kanal i vama koji već pratite kanal i u znak zahvalnosti želim za vas da napravim jedan jako lep kolač koji se ne peče, koji je zapravo i moj favorit. Najprije ću koristiti ovako 3 banane. Ne bi bilo loše da koristite ovako već mekane banane, a naravno možete i ove druge, apsolutno nije nikakav problem, ali ako vam ostane ovako 3, onda je to, mislim, najbolja opcija. Pa da počnemo. Sada ću ovdje dodati banane u ovu posudu i onda ćemo nastaviti sa pravljenjem kolača. Ja sam banane ovako očistila i sada ćemo svaku bananu ovako viljuškom da izradimo da postanu mekane kao kaša. Evo ovako ćemo ih dobro izraditi, zato možda ne bi bilo loše da ove banane budu malo mekše, zato što su lakše za rad. Ja sam ih ovako sada sve dobro izgnječila i nakon toga će nam još trebati i ovako mleveni keks. Sipat ću unutra 250 grama. To je pola ovog pakovanja. I sada ćemo ovako keks zajedno sa bananama dobro da izradimo. Da se fino banane sjedine sa keksom. Sad, pošto su banane same po sebi slatke, ja neću onda dodavati šećera. Vi ako volite, onda bi najbolje bilo da dodate šećer u prahu, jer ovaj kristal šećer bi se konzumiranjem ovog kolača osjetio, pa onda kolač ne bi bio tako fin, iako naravno možete vi koristiti koji god želite šećer, ali eto, najbolje bi bilo da to bude šećer u prahu. Da bi ovaj kolač imao finu aromu, ja ću dodati ovako rum šećer. I to će zapravo biti sve od šećera što ću dodati. Ovaj rum šećer je baš dobar i onako stvarno daje sjajnu aromu i ukus svakom kolaču, tako da ću njega iskoristiti. Ako nemate rum šećer, možete da koristite i neku esenciju ruma, vanile ili šta vi već volite po vašem izboru. Kada ste ovako dobro izradili rum šećer, keks i banane, ostavite ovu posudu sa strane, a sada ćemo da pripremimo topljenu čokoladu. Ja ću ovdje koristiti oko 100 grama čokolade za kuvanje, koje ću ovako staviti u džezvu i rastopit ću ovu čokoladu. Da bi se čokolada sasvim lepo rastopila, dodat ćemo vrlo malo mlijeka u nju. I neki savjet je, naravno ovo ne morate raditi, ali da dodate i vrlo malo ulja. Tako da ću ja sada dodati, evo ovako malo, znači ništa previše. I onda će se čokolada sasvim lepo rastopiti i bit će nam odlična za ovaj naš kolač. Kao što vidite, čokolada se jako lepo otopila i sada ćemo je staviti u smesu sa keksom. Sada ćemo sve ovako dobro izmiješati zajedno sa čokoladom. Ako bude bilo potrebe, dodat ćemo malo mlijeka ili možete dodati recimo i nekog soka od jabuke ili zavisi sad već kako vi volite što se tiče ukusa. Sve ovako dobro izmiješamo i naša prva smesa je spremna za kolač.
Smesu sam ovako dobro izradila i kao što vidite ona treba da bude dosta mekana, tako da ako vam nije mekana, slobodno dodajte malo mlijeka ili nekog soka koji volite, zato što ovako treba da bude kolač jako sočan. Kao što vidite, ovako izradite kao ja. Ovako. Kada je smesa spremna, pripremit ćemo tepsiju. Ja ovdje imam tepsiju koja je dimenzije 30 puta 20 cm i ona će mi biti sasvim dovoljna za pripremu ovog kolača. Naravno, možete vi koristiti i tepsiju nekog drugog oblika, zaista nije bitno. I sada treba da izradimo 8 kuglica od ove smese koje ćemo poređati ovdje u tepsiju. Kuglice su spremne, ja sam ih izradila. Kao što vidite, potrudila sam se da budu približno slične veličine. Nadam se da sam u tome uspjela. Poređajte ih ovako blizu jedna drugoj. I sada je ostavite sa strane jer ćemo sada da pripremamo drugi deo ovog fantastičnog kolača. Za drugi deo kolača treba će mi 400 ml mlijeka ili 2 ovako šolje mlijeka. Sipala sam i drugu šolju mlijeka i sad preostaje da dodam još 2 kašike šećera. Sve ovako dobro izmešajte i stavite na šporet da se mlijeko zagreje. Dok se mlijeko na šporetu greje, ja ću pripremiti ovako jedan puding od crne čokolade. Također je ovo opcionalno, s obzirom da su kuglice čokoladne, ja koristim puding od čokolade. Vi možete naravno i neki drugi ukus. Dodala sam vrlo malo mlijeka i sada ću sve ovako dobro da promešam puding i mlijeko, da spremim da možemo da ga kuvamo lijepo. Evo, ja sam dobro izmiješala puding i idem da ga pripremim pored šporeta. Kada mlijeko prokuva, da ga dodam. Dodajemo puding i 1 kašiku kakaa. Naš puding je gotov. Pogledajte kako je lijep i krema, zato što smo dodali i malo kakaa unutra. I sada ćemo sa ovim pudingom preliti naše kuglice. Naše kuglice su spremne. Dobro ih ovako prelijte sa otopljenim pudingom. Potrudite se da puding zahvati sve kuglice. I sada ćemo staviti ovaj naš predivni kolač na hlađenje u frižider na nekih pola sata, sat. Biće sasvim dovoljno. Odgore možete naravno dekorisati. Kada se malo prohladi, dekorisat ćemo sa malo keksa i kokosa. Posula sam malo keksa i evo posveću na svako ovako malo odgore, malo kokosa. Naravno ovo ne morate ako ne volite. Možete i sa nečim drugim, lešnicima, orasima, badenima. Šta imate kod kuće, šta vi volite, sa time i krasite ovaj kolač. I evo naš kolač se sada prohladio. Hladio se nekih sat vremena. Možete ga hladiti naravno i duže. Mislim da je ovo najsočniji kolač koji ćete ikada probati i nadam se da će vam se ovaj recept dopasti. Kolač je toliko sočan i mekan da sam ja sigurna da ćete se sa njim oduševiti. Evo, ja sam ga probala i verujte mi na reč, zaista za koju god priliku budete pripremali, bilo to za vašu porodicu, prijatelje, toliko je sočan, kremast, mekan da zaista mislim da ćete ga obožavati.
Nadam se da ćete ga isprobati. Voljela bih da mi javite utiske u komentarima. A mi se vidimo u nekom novom videu. Do tada želim sve da vas pozdravim. Ljubim vas puno. Hvala vam što ste pogledali i ovaj video. Pa vidimo se nekom drugom prilikom. Prijetno!